Huh? Yeah, this is my teacher. He's calling me. Someone down a cigarette. Call him! Kurac, brate, ti kad priješ 30.000 kusi. Jo, ovak je sili, šta god kaže, ja njega ništa ne radim. I kada mi ozbiljno govori, kaže mi on i govori samo ozbiljan. I kaže ti, ne umeš da razumiješ. Ne, ne, nego tom tako, ja ne znam, on samo luk. Dobri banke. Ja mu nešto lepo kažem. To sam u glavu. Ovo je strašno. I kažem da je samo stulo. On kao, da, ali to nisam. I tako on. A sam ozbilj. I nekom zajebam, nekad ne zajebam, ali sam tako on. Ti nisi još upravo za kisalog, on tvrdi da je okrugogodio ravno, jel? Ne, bukvalno. Ti njemu reći zemlje, ti njemu reći zemlje, ja lepi se mi odbrka, hoćeš mi da je tam na kraju smeta. U dve reći si rekao, to što sam ja sa teba. I uvijek, ja mu kažem, i on. Kako da? Pa reći, da, što ti misliš ti sebi, jel ovaj, jel sve mi beskona, kako te poli? Aj, moram se da čujem te Petrice. Kukar, meni brani poče pići iz beskona, što ti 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 jadu? Ne jeste sve mi da. Pa dobro, ga je dvoj. Kaže, meni brani, što ti misliš, ja sam čuo najveće žirafiki, to je 240 nešto, milijardi galaksija, ovo naša je među demanje. Što ti misliš znači koliko je tu čovječ? Što ti ne može zamisliti? Što ima da zamisliti, bre, tu? Ti mi ne može zamisliti. Nije ne, mi je znao što je ono. No što je ono, što je? Što ti kad ti čuo? Ja, baš. Da ne mogu što ti misliti, da ti ja snimam. Snimam. Ne veru da sam ja zaboravio svi što su mi ovo sad emisije, ja svi što sjedim ti sad. Ovo ovako što su pisao jedan pojma. Znam ja jel. Sve mi rili galaksije. Dobre, mi pisao ovo im svoj gore, ja se 10 minuta. Što su ovo pijano pisao? Pisao da li će ovo, pisao ga da li će ovo mi galaksije. Sve mi rili galaksije. A? Ajde. Ali on se odbije. Ali nemoj da zajebalo. Ovo se odbije. Da li je svemir beskonač? No. Samo je dugo čeka. Ej, gaži. Pa ne, sad se gaži. A koliko ima u sebi tela? A? Koliko ima u sebi tela? Od zvezda, planeta, pa išta tako. Pa, čak. Satelita. Čaj da im. Ne znam. Aj, lupi ti. Ti zove pa kada ti. Čekaj, čekaj da se skade. Čekaj da vidim, nešto što ima. Lupi cifru. Milion i više. Šta? Na stotine hiljada. Ja kažem milion i 100 hiljada. Na stotine hiljada. Na stotine isto, milion i 100 hiljada. Ako bi rekao, ej, imam, ne. Da radi, ko je prosipa vodu? Ej, govori. Uopšte da bi rekao... Joj! Joj, zaboravio me! Kako ga bi rekao? Uopšte da bi rekao... Ej! Ja kažem. Ej, imam 100 evra. Tek on! Ma ne, imaš 2000 dinara. Šta sam ja rekao? Šta sam ja rekao? Šta si rekao? Ja nisam imam 100 evra. E, imaš 100 hiljada dinara. 100 hiljada i milijon isto. Imaš 100 evra. Ja sam imao 100 evra, ti 10 hiljada dinara. Pa mi bi bili na ovom skladu iš dara, ne bi se bili ovdje u šumu. A to je isto, mi bi imali jednako. Jedino što bi ti imao u evri. Pa ne bi imali na 100 hiljada.
A ne bi ni jedan imao na stopu minimum. Što je ovo evro? Što je ovo evro? Što je ovo evro? Što je ovo evro? Ne, treba da uzmem ću. Ne, daj mi malo vodi. Da ti... Sad možeš. Ali, pa nemoj prosim da ćeš doneseš. Znaš šta su mi miriš u ruki na čunku? Miriš na jajce, ovo... Na čunku, jajce. Ovo su? Na star 3. Na lošku već miriše. Pa nije nje ona. Na lošku na čem bre. Pa moraš što je laska, ovo ti je prezent. Ovo ti je plinar. A ja mu to kao on mi tu ubeđe. Ja mu to tu on mi tu ubeđe. Ja ne mogu da verujem. A ja... Ako se obuđi što ću čuo. Ajde pa pušimo džonove jedni idemo. Stvarno pušimo džonove. Pa nema cigara jeba. E, di si sad ti sremio, stotine hiljade miliona? Ajde, pit, moram po mene što pita. Gdje bre, šta, 100 hiljade je milion. A nije. 10 po 100 hiljada ti je milion. Ozbiljno! Vi ste utjecili! Halo, ozbiljno! Vi ste utjecili, jebote! Ozbiljno! Ti ti ne je! Ti se mačaš. Ja kad ne imam, imam u nogavici cigaru. E, aj nađi još jednu, daš bi ono lego. Ali, ozbiljno! Pa se traži malo tu. Vi što si mokri. Ne, se traži malo tu, gledam, da li imam, pa ne imam strenuće. Znam, sada ste što ga nagovaraš, šta da mi pitam. Drži! Koliko svemir ima galaksija? 9. Jadno, znači. Vidio li ti napustiti bile? Za malo... 9 ima planeta. Galaksija samo jedna. Ne, ima 8. Ne, ima Pluton. 8, bre. Ne, ima Pluton. Ne, ima Pluton. Gdje su dao 8 galaksija, gdje su Pluton? Pluton je galaksija, Pluton je planeta majmuna. A on je? Ona zadnja, ona mala, bre, ne. A gdje je bila se, bre, pa ona je najmanja što je uvek bila. Ne, nema više. Ne, nije, čekaj, majmune da su ju ubacili s vodom, ne znam. Pa nije da je nestala. Nestala? Umanjila si se što je bila. Ne, ne, znaš što? Da je to vops. Osam ima ja. Kako ima osam? Ma nestala ona je. Osam, osam, pomesila. Od nepoznatom. A pa taj nepoznatom. Ona je sve poznatom. Nisi govoriti taj poznatom. Ma nema što ono je rekao jedna bila od njega. A imaš 240 miliona više. Čega? Milijardi. Milijardi. Galaksija? Da. Kokusa. 10 miliona galaksija. Po šta je galaksija? Milijardi bre. Galaksija. Ti znaš šta je galaksija? Znaš šta je Bradovića sa svinke? Tam ću mu ti. Rasidano. Ovo je strašno. Ovo je strašno. Ovo je strašno. Jeli, ti vero je postoji 40 milijardi naši. Znaš ovo mi je jedno među najmanjima. Šta su mi? Galaksije? Nemo me zbogati. Ja mi veriš da sam se ja sve tu zbunio. Slušao koji gledam. Kakve su mi galaksije? Teško je, evo. Teško si zbunio. Kako sam znao? Znaš kako sam te edukazio? Ni galaksije. Zaboravio sam. 30 milijardi. Zato što lupa. Ko je to izbran čoveč? Pa ti normal. Pa naučni si druži. Znaš kako oni bili sve. Pa ne može gledati. Oni imaju pravu kožicu iz broti svi se treba. A lozi, a lozi. Šta se pravo zove? Brojac, nijem pojma. Brojac galaksija. Brojac galaksija. Pa samo na englesku se tu izgovori. Da, da, izgovim. Brojac galaksija na englesku. Ja se izgovim. Brojac, ja li ne znam, na englesku. Brojac galaksija. Ej, što je pitan, je li englesku? Sada imaju brojac, pitan. Ne, brojac imaju nego na njihovom jeziku brojac. Na engleskom, kao mora biti jedan. Brojac, i ono tu ti ubiju to. Imaju zakonje. Pa counter su znači. Jao, i Vilja Real, ovo, sveti sam. E, kaj krećeš u ti podmornice, sam ponim se prosti čuvat. Vidjet ću, da vam se valjda će dati Bog da znači tamo se uradi. Pa 3 komada bez te te. Ej! Trebamo 4 komada da dajem. Da će! Kani Rossi spremi Topunsko Đule, podmornice Zarani i eto Đurđe. Ej, a samo da ponesim sa spidom. Ej, ođem. Da ne bude malo kurče. Ali ti se ne možeš i da veriš. Šta ti idra? Pedro. Levon. Ma, fuk.
Ovo je ciganski odvrti. Kao, samo kada go ono ovako, čačka nos, nešto ovako, pa tapa pod modnicu ovako. E, ali vi možete da verite da je to beskonačno. Šta? Pa ti galaksije i te koje. A ti možeš to da dokažeš? A možeš ti da dokažeš da nije? Ne mogu. Ali mogu da... A ti me ne možeš da dokažeš kako čovjek, ajde ti meni objasni kako čovjek nastao. Samo znaš kako mi to zanima? O jajeti i mule. Od čega jajena? A od čega puška? O jajeti. Od čega jajena? E, stani, stani sada. Ovdje... Znači, može bez veze, ali ko misli da je čovjek nasad majmun? Ako misli? Svi smo mi misli. Pa da. A ima, kaže, isto tako, ljudi veruju u Boga, kažu, tu je Bog što je stvorilo, ovako. Ne, ne, ima tamo 7 dana i nešto, pa je 7 dana, 2 dana ovo, ono. Neko torbu 7 dana, pa je malo, pa je ovo prženiti, tako je, jebote. Ti kaži 7 dana i nešto, pa 2 dana i nešto. Zato što je narodan. Zato što je Bog ti rekao, odmaro. Zato što je Bog, 7 dana stvorit ću se. Ti kaže danas od naravno. Da. Ali stvrdeno da. Ali vidiš, pa kurac, ili on ili je od majmuna. Pa da li majmun kustore? Poli majmun, lepo se. Jel on ili je od majmuna? Kada je? Pa majmun i kada je rekao? Jel on ili je od majmuna? Zajedno jebno. On je... Zajedno, ja sam tako to sve. Ko je? I vi ti pokim, brate. Mani u kurac, samo mi se punjaju. Sve me spavamo. Ovo se obisve. Čekiš, majči. Ali šta je bilo sa majmunim čovjekom, majči? Daj vode. Šta je bilo sa majmunim čovjekom? Jel on je majmun? Pa ne znam ja ko je od koga nas. Ti kim zarani, sa njim baš majmunom? Da li je majmun ili Bog? Ako je njih dvoje tu fruktu mešu, daj mi vode. Aj, molim. Da. Evo, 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 sad je pao. Sad je pao, bre. Sad će da se ubije. Kutilo. Pao neko, ne znam ko. Ja ne ozim. Ma ko je pao? Može, bre, ni sve te. Pa kao. Albert, Albert, ti je pao. Pa što gledaš, ti gledaš sad? Kurac, piti se čuje. Doba ga pikira, jebo. Pa što gledaš, nema nikog jebote, lepo se. Ko je pao onda? Ma lipo. Kao čovjek i kurac. I dobri ljudi. I popi. I onda prave sranje i dođi ti tako i onda neprijetno bude. Ja sam uvijek dobro bio. Aj već i ba ne. I neprijetno i ne volim. Znaš, ni dođe sve okej. Ali opet se to bude neprijetno i onda... Dobre. Sada po svome neprijetno. I? Ko je nao što majmun ili majmun? Šta ti mislovo? On je ne bio. A šta ti misliš? Ja. Šta misliš? Ja ako. Ti su već. Čale, moji ne veruju Boga. Dobro da je. A Keva veruje. Ja ne znam ko mi izgleda da veruje. Ti si onim... Šta ti misliš? Ja mislim da... Ne znam. Iskreno, ali mislim da verujem u Boga. Ne, ne ono Boga da verujem, ali verujem. Ono što veruš? Brviš u Boga, da je on, da. Da postoji. Da postoji. A ne, pitan ti za ovu... Ovo je kako ne se... Ne, to bi morao malo da pročitam neke knjige, pa onda da vam kažem. Šta ti te pitaš, znaš što ti drgaš?